A naš gost je Dejan Lučić, pisac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobar dan, gospodine Lučiću. Ili dobro jutro. Neko ne pade mrak na oči. Tako je. A neko možda i dobro večer. NATO summit koji je održan u Madridu 29. juna poslao je neke poruke. Pored ovoga što je bilo javno, da je Turska povukla blokadu vezanu za Finsku i za Švedsku, šta je još što se nije objavilo, a vrlo je bitno? Vrlo bitno je da su rešili da izvrše prevrat u Republici Srpskoj i Boris Johnson je odredio 1000 ljudi, 1000 operativaca da dođe u civilu u Republiku Srpsku i da po modelu kako su Rusi preuzeli Krim sa civilima, koji su došli kao turisti sa ženama i decom, a onda su od jedan puta žene otišle kući, a oni su obukli zelene uniforme i preuzeli Krim. Po istom tom modelu, znači ne baš originalno, nego kao kopija, Boris Johnson šalje 1000 operativaca koji bi trebalo sa ljudima, ajde ih razovem iz stranaka koje su kvislinške, da odrade to isto. Cilj je da se Dodik, koji je susretom sa Putinom i Lavrovom izbio na površinu kao vodeći lider u regionu, proruski, kome je obećano čak i dve centrale na gas koje proizvode struju, čime bi Republika Srpska postala vrlo bitna u tom regionu, cilj je da se on i cela ekipa politička pohapsi ili likvidiraju. O tome treba da vodimo računa, jer mislim da rat na Kosovu u oktobru sigurno neće biti, jer će Rusi biti blizu srpske granice, tako da Albanci tada tu glupost neće da urade, jer bi se dogodilo mnogo ružno za njih. Prema tome, treba da obratimo pažnju na Republiku Srpsku i moguća događanja tamo. Treba da učinimo sve u smislu marketinga, u smislu lobiranja, da sprečimo tako nešto, jer rušenje Dodika značilo bi rušenje vlasti tamo, rušenje Republike Srpske, a to znači da bi Srbija možda morala da se umeša i bolje to sprečiti nego lečiti. A koliko je izvesno da će Bošnjaci se u tom scenariju držati po strani ili će i oni biti uključeni u takvu operaciju kakva je planirana na ovom samitu NATO? U svemu sudeći uvijek će biti uključena islamska, muslimanska obaveštena služba OSA, koju vodi onaj Osmica, koji radi sve što mu se kaže, jer on je polutan, on je pola Hrvat, pola ne znam šta, ovaj kentaur možda. Tako da možemo da očekujemo i saradnju srpskih kvislinga i muslimana koji su zainteresovani za eliminaciju Republike Srpske i dovođenje neke prounitarne srpske političke garniture, a ima dve partije koje podržavaju faktički uništavanje tekovina borbe Srba za oslobođenje od mudžahedinske hegemonije. A da li oni te dve partije koje ste napomenuli, da i sad baš i ne imenujemo, nema potrebe da se zna o tome, kako one uporište imaju u srpskom narodu u Republici Srpske? Oni nemaju uporište u narodu, ali imaju u mreži britanskih aktivista. To su ljudi kao što su kod nas obavili 27. marta. Znači, od 27. marta možemo da pratimo uticaj, gledaj Bože mi od ranije, možemo od ubistva kneza Mihajla, ali da krenemo od 27. marta. Oni su metodologijom menjaju. Oni imaju svoje ljude u partijama koji to rade za novac, a ne zbog ljubavi prema Britaniji. Jer ljubav prema novcu i obećanje da će dobiti neki stan u Londonu je mamac za sve one koji nisu čvrsto utemeljeni u svom nacionalnom opredeljenju. Obično su to ljudi koji su mešanci. Mama ovo, tata ono, i onda on najviše voli puntu, a ne voli srpske nacionalne interese. Mada ni Bora Mirković nije, ni Simović, generali nisu bili polutani, kako vi kažete, a ipak su bili u funkciji. Ko zna šta su bili, jer ne znamo poreklo. U nekim ozbiljnim državama se vodi računa da je neko, ko dolazi na vrh države, nekoliko generacija unazad na patriotskoj strani. Ne samo da je nacionalno iz te populacije, nego da su unazad generacijama, da niko nije bio izdajnik. A kako vi vidite ovu posetu Lajčaka Beogradu? Prvo je otišao u Prištinu, naravno, da se tamo s njima izdogovara, pa da onda prenese šta su se oni tamo dogovorili kao ultimatum srpskim vlastima. A meni to deluje kao pozorišna predstava na koju više niko ne dolazi od publike, jer je sadržaj predstave dosadan, neinteresantan i mnogo puta viđen. Lajček je čovjek bez autoriteta, njega ni žena ne poštuje, a kamoli da ga poštuje. Pa dobro, on ima kurirsku ulogu. Pa čak više nije ni kurir, jer pasite, kurir ima funkciju kad prvi put donese poruku.
Ako istu poruku donose 10 puta, onda je već to komično. Ali do sad nije nikada bila tako decidirana ta poruka koja je dono i koja je toliko protiv interesa Srba. Zato što strah vlada u NATO, Rusi lagano drobe jedinstvo u NATO paktu i možemo da očekujemo da će u neko dogledno vreme Rusi osvojiti ulaz Dunava, ušće Dunava. Kada Rusi budu došli na Dunav, onda će Bugari početi da se meškolje još više nego sada, jer 60% Bugara je za Rusa, 40% za Amerikanci. Kada Rusi budu bliži, Rusi inače Bugari zove naša lažljiva braća. Što budu Rusi bliže, Bugari će biti ljubazniji prema Rusima i možemo da očekujemo neku promenu vlasti u Bugarskoj, a ako bude promena vlasti u Bugarskoj... Pa sad se tamo kuva, baš onako u političkom loncu... Tako da će onda do oktobra će Rusi biti već na srpskoj granici, prema tome u tom trenutku Albanci sigurno neće pokušati nešto, a pametni Albanci će ovo moje izlaganje shvatiti vrlo ozbiljno i počet će na vreme da prodaju svoje kuće, znajući kako kažu jevri, pametni jevri, odnosno pametni Albanci, sele se na tenane i nose kontejneri, a glupi Albanci ni kofer ne ponesu. U zabeža ima samo. Ali kad je u pitanju prijem Švedske i Finske u NATO, koliko je to problematično za Rusiju ili se širi front? Pa Švedska i Finska, Švedska je odavno nacistička država, samo je krila to. Nacizam je u Švedskoj bio prikriven flis papirom. Oni su, podsjetit ću, oni su sarađivali sa nacistima za vreme Drugog svjetskog rata. Dobro, ni Finci tu nisu bili čistih ruku. Finci je malo drugačije. Ovo je jedan oštar nacizam na nivou duboke države. A u Finskoj je to reakcija na razne istorijska događanja. Švedska i Finska, što budu, ako se budu naoružali atomskim naoružanjem po nalogu Amerikanaca, mogu da se oproste sa sobom i preporuka je Šveđanima isto kao jevrijima da se sele na tenane i da idu u Južnu Ameriku. Mislim da će Južna Amerika i ovog puta biti zaobiđena nekim ratom. Neminovnost je rusko pobeđivanje i Rusi imaju, hajde kažemo, jednu poslovicu koja kaže najgori rat je nezavršeni rat. Drugi svjetski rat je nezavršeni rat. Oni su došli do pola Evrope, do Berlina i stali su. A u drugoj polovini Evrope je nacizam ostao da živi, jer nacizam nije izmišljen u Berlinu nego u Londonu. Prema tome, dok se nacizam ne iskoreni iz Londona, on će uvijek širiti se kao kancer. Svaki hirurg zna da ako ne iseče srž kancera, onda ništa nije uradio. Zanimljiva je izjava Putina koji kaže mi ne započinjemo ratove, mi ih završavamo. Evo Guta kao da mi čita misli šta hoću da najavim. A vi ste izgleda kao spojeni sudovi. Pa da vam kažem, izgleda da je tako, a vi to najbolje vidite. Gledamo najnovije obraćanje Vladimira Putina. Jel namo? Da. Хочу сказать предельно откровенно. За лицемерными разговорами о сегодняшними действиями так называемого коллективного Запада стоят враждебные геополитические цели. Им не нужна, просто не нужна сильная и суверенная Россия. Они не простят нам ни нашего самостоятельного курса, ни того, что мы отстаиваем свои национальные интересы. Мы же помним, как они поддерживали сепаратизм, терроризм, поощряя террористов и бандитов на Северном Кавказе. Как и в 90-е, начале 2000-х годов, они и сейчас вновь, в очередной раз хотят повторить попытку дожать нас, додавить. Что называется, загнать за можай, как в народе говорят. Превратить в слабую, зависимую страну. Нарушить территориальную целостность. Расчленить в лучшем для них варианте Россию. Тогда у них это не вышло. Не выйдет и сейчас. Да, безусловно, они будут пытаться делать ставку на так называемую пятую колонну, на национал-предателей, на тех, кто зарабатывает деньги здесь, у нас, а живет там. И живет даже не в географическом смысле этого слова, а по своим мыслям, по своему рабскому сознанию. Я совсем не осуждаю тех, у кого вилла в Майами или на французской ривьере. Кто не может обойтись без фуагра, устриц или так называемых гендерных свобод. Но проблема абсолютно не в этом, а, повторю, в том, что многие из таких людей по своей сути ментально находятся именно там, а не здесь, не с нашим народом, не с Россией. Это и есть, по их мнению,
по их мнению, признак принадлежности к высшей касте, к высшей расе. Подобные люди готовы и мать родную продать, только бы им разрешили сидеть в прихожей у этой самой высшей касты. И они хотят быть похожими на нее, всячески подражая ей. Но они забывают или не понимают вообще, что этой так называемой высшей касте они, если и нужны, то как расходный материал, чтобы использовать их для нанесения максимального ущерба нашему народу. Evo, čuli smo i izjave Vladimira Putina. Kao što smo i negde pričali sa gostima pre vas, svet više nikada neće biti isti nakon sukoba sa Ukrajinom. Pa hvala Bogu neće biti, jer... Evo, pa Putin, već nije. Putin jasno se obraća potlačenima celog sveta da ova hegemonija anglosaksonaca, odnosno oni koji vladaju anglosaksoncima, treba da prestane i da svi potlačeni u Kini, Indiji, Brazilu, svi koji su bili niža kasta, koji su sa prezrenjem gledani, koji ne pripadaju zlatnoj milijardi, već su predviđeni da budu ubijeni raznim bolestima i raznim vakcinama, da treba da se ujedine protiv hegemonije i da se ubije ta zmija koja otrov širi po celome svetu. A zmija se ubija ne osjećajući je rep, nego osjećajući je glavu. Gospodine Lučiću, ko su zapravo pravi mentori Prištine? Amerika ili Nemačka? Ni Amerika, ni Engleska, ni Nemačka. Te države su samo sponzori terorizma. A sponzorisanje terorizma je zločin. Sponzorisanje terorizma to je kao podsticanje i plaćanje ubice da ubije nečiju ženu. A oni koji vladaju i Britanijom, i Nemačkom, i Amerikom su vladari i senke, o kojima sam mnogo puta govorio i koje niko ne smije da spomene. Ja sam spomenuo toliko puta da vi znate o kome mislim, pa nema potrebe više da govorim. Rekao sam što bi rekli Indijanci. Da, to nema priče. Ali ovi izbori u Americi koji se očekuju, da li mislite da će nešto promeniti u njihovoj, pre svega, spoljnoj politici i u ovim novim okolnostima kakve se dešavaju u Ukrajini? Pa, ajde se molimo Bogu da se to dogodi, ali strah me je da se to neće dogoditi, jer ako su oni jedan puta ukrali onako besomučno izbore kad je Trump pobedio, šta će isprečiti ovog puta? Možda da ih jedino spreči oružje onih republika, onih država američkih koje su za Trump. Ako one naoružane budu reagovali. Ali malo i drugačija klima u međunarodnom javnom mjenju. A sve to tačno, ali kažem, duboka država kojom vladaju vladari i senke, znači duboka država je instrument, a vladari i senke su oni koji vladaju. Ako se oni ne budu potamanili po kućama, ono što sam govorio u kineskoj osveti, neće se ništa dogoditi. Oni će dovesti, možda će Trumpovi ljudi ući u kongres, ali će sve ono što kongres odlučuje biti sabotirano u realizaciji. Metodologija te duboke države najbolje definiše u sve vremenu Stalin, kad je rekao, kad bi mojim ovim komunistima rekao da nahrane moga sina Jakova, oni bi ga udavili hranu. Isto tako imao isti problem Trump. Sve što on kaže, oni udave u realizaciji, pa ne dođe do toga. Ali kad je Evropa u pitanju, po vašem mišljenju, da li se očekuju nemiri kako ova kriza eskalira, pre svega ekonomska i financijska, u zapadnoj Evropi? Bilo bi logično da se to dogodi i logično je bilo da oni narodi koji su kroz istoriju bili slobodarski, kao što su Francuzi, prvi reaguju. Ako se Francuzi pobune i ustanu protiv gladi, protiv hladnoće i protiv diktature Rothschilda, na taj način što će udariti na kuće Rothschilda, to može vrlo lako da se uradi s pomoć kineskih dronova koji već postoje, koji su napravljeni za spaljivanje osinjaka. Sa tim malim dronovima koji koštaju oko 100 evra možete da spalite sve vile bogataša u Parizu, a oni se, te bogataši se boje samo rulje i vatra. A spojena rulja i vatra čini njih vrlo nervoznim, pobići će ko zna gde, gde je mirno. Znači samo strah, pojedinačni strah tih trovača sveta može da preokrene stvar. Likvidacija port parola duboke države kao što je Klaus Schwab, kao što je Bill Gates i sliči, može da uplaši ove druge koji se nalaze u senci da će biti razotkriveni. Kineska obaveštena služba je još odavno razotkrila i definisala ne samo ko su oni, nego gde stanuju i koji su im rezervni položaj. Ali kad ste spomenuli Francusku,
Francuska je u prilično problematičnoj situaciji kad se tiče onog etničkog sastava koji je u velikoj meri promenjen migracionim kretanjima, pre svega Arapa, na tlu. I to su narodi sa jakim tradicijama i teško ih je na neki način navesti da se odreknu svoje tradicije. Sve to igra. Grof Nikolaus Kudenhove Kalergi, čija majka Japanka, svoje vreme napravljen je plan, Kalergi plan, da se Evropa uništi na taj način što će se u nju dovesti Arapi i Crnci, da se promije etnička struktura, sastav Evropljana i da dođe do sukoba između muslimana i hrišćana. Kad se tuku muslimani i hrišćani, onda niko ne dira Jevreje koji to organizuje. Vrlo prosto. Zavadi pa vladi. Gurni jedne na druge i smeji se. Kao što se događa u Rusiji. Ginu Ukrajinci, Sloveni, pravoslavci u sukobu sa Rusima, pravoslavcima, a Hazari koji organizuju i finansiraju taj rat i celoga sveta se smeju. Kaže, udrite se, a onda podguruju i Poljake, katolike, da se uključe, jer što više Slovena pobedi, pogine, onda se više smeju. Njihov je cilj da se Sloveni unište, oni na Slovene, Arape, Crnce, tretiraju kao bubašvabe. I mi moramo to da shvatimo. Zbog toga, genocid nad Srbima se ne priznaje od strane onih koji zvanično imaju najviše poginuli. A niko ne spominje, pogotovo romski predstavnici ne spominju kako su prevareni Romi. Njih je ubijeno između 5 i 6 miliona u Drugom svjetskom ratu. Vidite što se dogodilo. 1970. čini mi se u Ženevi bio jedan kongres gdje su Romima dodelili više niste cigali, sad ste Romi. Rom znači čovjek. I dali su im pesmu Dželem Dželem. Cigani bili sreći, više nismo cigani, sad smo Roni, sad smo gospod. Iduće godine oni odu u Nemačku da traže odštetu za 5-6 miliona ubijenih cigana, ali kažu, dobar dan, mi smo Romi, tražimo odštetu za Rome. A Nemci im kažu, mi smo ubijali cigane, a vi ste Romi. Vama pare ne možemo da damo. Ciganski lideri, čuti ko mule, i svi ciganski, skoro svi ciganski lideri, pogotovo oni koji su bili siromašni, umeđu vremenu su postali bogati, živjeli su u kartonskim kućama, sad u Nišu imaju po nekoliko kuća i javljaju se samo kada treba da zovu građanski rat između Srba i Roma. Sad više nisu cigani, sad su Romi. A da, sad su Romi, ali nisu dobili u zlatnim polugama odštetu kao što su Jevreji dobili za oni 6 miliona u holokaustu. Ali kad ste spomenuli da su Sloveni i još neki narodi za ovaj deo zapada bubašvabe, pa to nije ništa novo, mislim, samo one rajnske novine koje su objavile 1800 i neke godine članak Karl Marksa i Fridriha Engelsa, čuvenih ideologa komunističkih, šta treba uraditi sa Slovenima. Pa je li sad to trenutak koji... To je permanentno, to je stalno. Ne zaboravite da su Englezi podržavali Tursku u ratu protiv Srba. Napoleon je podržavao u bici kod Čegra. Francuske topđije su pucale na Srbe u svojim plavim mundirima. Znači i Napoleon koji je hvalio Karađorđe kao junaka koji sa trešenjem topom krenuo na Tursku imperiju, i on je učestvovao, ali na kraju je shvatio koga je finansirao. Isti su financijeri Francuske revolucije, Napoleona, Krimskog rata, Prvog svjetskog rata, Oktobarske revolucije, Drugog svjetskog rata i ovog Trećeg svjetskog rata. Ali niko financijere i poslekače rata ne osuđuje, nego osuđuje oficire, generale i vojnike i političare, a političari su samo male marionete u ovoj velikoj pozorišnoj predstavi koja se zove genocid nad planetom. Na kraju krajeva, mislim, zna se kako je uvežen komunizam i u Rusiju. To je s jedne strane, a s druge strane u ovom trenutku kada se prekreje istorija, pa i Drugog svjetskog rata, kada više nema dana pobede nego dana Evrope, a Stalin se optužuje da je on praktično krivac za početak Drugog svjetskog rata, za njegov ugovor koji je potpisao Ribbentrop sa Molotovim, zaboravio se na Minhenski sporazum koji su i Englezi i Francuzi imali sa Hitlerom, koji se desio pre sporazuma Stalin-Hitler. Stalin je kriv što odbranio Rusiju i spaso rusku državu, a od projekta engleskog. Hitler je 1912. bio na obuci u Londonu. Mussolini od 1919. engleski agent. Miklos Horthy od 1918. A Pavelić divni, dobri od 1926. engleski agent. Kralja Aleksandra su ubili zato što nije znao da je Hitler projekt Britanije,
i pokušao da napravi onu malu antantu koja je trebala zaustavi Hitlera. Celo Hitlerovo osvajanje Evrope bilo fingirano. Jer dokaz je Denker gde je bilo 350.000 valda britanskih vojnika koje mogu da pobija, nije hteo, jer su ga Englezi napravili. Njegova sestra i brat su ostali u Londonu i Englezi nonšalantno pišu te knjige o tome i možete na Google da pronađete. Pa imao je on bliske susrete sa britanskim dvorom, sa engleskim dvorom. Pa naravno, pa Britanije, u Britaniji je nacizam stvoren. Da. Kakva će uloga biti Kine u sukobu? Poslušat ćemo i pogledat ćemo Obrada Kesića, šefa predsjedništva Republike Srpske u Vašingtonu, koji kaže da će se Kina uključiti u sukob sa Zapadom. Svaka zapadna zemlja ima ogromne probleme u regrutaciji vojske. U Americi nikad gora situacija nije bila u zadnjih 20 godina što se tiče regrutacija. Moramo se vraćati čak za vreme Vijetnamskog rata kad je bila mobilizacija i kad su morali mladići da se prijavljuju za vojsku, ali i tad veliki broj su se krili, bežali su za Kanadu i bili su ogromni problemi. Sad imamo, dok je ova volenterska vojska, najveće probleme koje imamo oko regrutacije jednostavno ne postižu ni jedan od ciljeva što se tiče regrutacije. Pa tako kad sve to vidimo i stavimo u kontekst, naravno da i Kina to prati, naravno da su oni svesni da Zapad narušava ne samo ekonomski kapacitet, nego također i vojnu moć sopstvenu. I zbog toga oni su svesni da će se otvoriti jedan prozor za priliku da ostvare ono što im je cilj od samog početka, proglašavanje politike dve Kine, u stvari jedna Kina, dva sistema, a to je da se ujedini Kina. Jer oni su svesni, ako Zapad ima vremena da nadoknade ono što im sada fali, Zapad će biti mnogo jači, bit će u mnogo boljoj poziciji i zato po proceni mnogih u kineskoj vojsci, prema onome što vidimo, što izlazi u javnost, pogotovo od strane ozbiljnih analitičara koji prate Kinu, onda vidimo da oni gledaju na ovaj sad moment kao jedan jedinstven moment koji njima daje prednost i pruža priliku da ostvare nacionalni cilj jedinstva Kine. Šta vi mislite o tom uključivanju Kine u ovaj sukob? Prvo da definišemo da Amerika ima problem sa mobilizacijom vojnika. Cela Evropska unija ima problem sa mobilizacijom vojske, jer rat sa Rusima je susret sa smrću. To nije rat protiv države kao što je Srbija, gdje sa 10.000 metara nekoga bombarduje. Individualizam kod Evropljana i ljubav u sopstveni i materijalni život sprečava te ljude da budu pravi vojnici. Za razliku od Rusa i Kineza, koji svaki ruski vojnik i svaki kineski vojnik je spreman da pogine za svoju rodinu, nijedan Nemac nije spreman da pogine za Nemačku, nijedan nije spreman da Francuz da pogine, Italijan, Španac, Portugalac, Britanac. Mislim da kod Nemaca nije više ukorenjen onaj nacionalizam. U Nemačkoj je od drugog svjetskog rata odsekli su onu stvar između nogu Nemcima. Oni su postali samo roboti koji proizvode pare i koji se boje. To ne znači da nema hrabrosti među Nemcima, ali je kod tih što imaju hrabrosti da budu Nemcima, shvatili su da je potpuno pogrešno da svoju hrabrost daju onima i svoje živote onima koji vladaju Nemačkom, jer Nemačkom ne vladaju Nemci od kraja rata. Nemačka je okupirana zemlja. Vrlo lako može se desiti da istočna Nemačka koja je naseljena Slovenima, da, istočna Nemačka Prusi ili Bo Rusi, su Rusi, Sloveni. Berlin se zvao Brljin i totemska životinja istočnih Nemaca je medved. Oni zato dodeljuju zlatog medveda kao nagradu. A medved je totemska životinja Rusa. Zato ga Putin i jaš. A naravno, prema tome, a medved se smeška. Prema tome, istočna Nemačka treba svoj spas da traži ocepljenju od Nemačke i time da izbjegne razaranje. Prezir zapadne elite prema Slovenima u Sasima, u Drezdenu je pokazan time što su sravnili radnička naselja, a nisu bombardovali fabrike municije koje su bili u vlasništvu američki kapitalista. Pa dobro, to im je trebalo, to je razumljivo. Prema tome, istočni Nemci, pozivam istočne Nemce da se organizuju i da se ocepe od Nemačke dok je vreme, dok postoje.
Jer Rusi kad budu krenuli, oni moraju da krenu preko istočne Nemačke. A ovi će Amerikanci da namontiraju možda tu neke atomske rakete i onda će Rusi da uništavaju te sisteme, pa će i Prusi, odnosno Sasi, Lužički Srbi da stradaju. Bolje je na vreme se ocepiti od Nemačke nego čekati Rusi da vam to kažu. Ali kada je Kina u pitanju, čini se da je i njima dogorelo do noktiju kada su definitivno iz jedne neutralne i onako posmatračke pozicije prešli otvoreno na stranu Rusije. Ne uvodeći sankcije, osuđujući... Ono što je ograničavalo Kineze je ogromne količine, milijardi, stotine milijardi koje se nalaze u obveznicama američkim. Plasiran je ogroman novac kineski u američku privredu. To je ono, taj novac na neki način, jedan deo kineskog establishmenta zaustavlja u otvorenom sukobljavanju. Međutim, kad bi Rusija popustila, onda bi se Amerika sa celim svojim zapadnim establishmentom ustremila na Kinu. Kinu ne bi oni... Niste na Tajvan. Oni bi se ustremili preko Tajvana na Kinu, ali Tajvan je beznačajan. Ne, naravno, nego kažem, to bi bilo... Oni Kinu će pokušati da razvucaju po nacionalnim šavovima, pošto ne mogu po verskim, pošto Kina nikada verski nije imala, verske ratove nije imala, oni će pokušati da rascepe Kinu koristujući srednju klasu u Kini, koja je odsesila slast novca i koja je prilično amerikanizowana. U kineskim školama gde su Srbi predavali, đaci su imali sva engleska imena. Pa su i nastavnice koje drže Srpkinje morale da promene imena. Ako se zvala Biljana, oni su joj dali neko američko, englesko ime da bi ova deca bila fascinirana da su kao u engleskoj školi. A profesori su bili i Poljaci i Srbi. Prema tome, Kina mora da vodi računa o toj petoj koloni koja uvijek postoji u nekoj državi. Znači, ta peta kolona možda bude po nacionalnim osnovama, jer Kina je više nacionalna država, i može da bude po toj petoj koloni srednje klasa. Ne zaboravimo da je ruska imperija, peta kolona u februarskoj revoluciji, bili su buržuji, fascinirani Francuskom, fascinirani Evropom, oni su izdali ruskog cara. Znači, ruska elita je izdala rusku imperiju i omogućila agenturi duboke vladare i senke preko Hazara, Lenina i Trotskog, koji su inače bili ljubavnici, da izvrše prevrat i da izvrše genocid nad ruskim narodom. Ali kad je Kina u pitanju, kod njih je taj nacionalni identitet izuzetno jak i njih je teško privoliti da budu deo neke pete kolone, a onako iskreno, ja sam bio u Kini i razgovarao sam onako sa baš tom srednjom klasom. Niko nije tamo, bar one sa kojima sam ja pričao, ali zaista, mislim, to ništa sad tu ne preteruje, nije voleo Amerikanca. Da vam kažem, zalazete sada u Pariz, svi će vam reći da mrze Rusa, jer u Francuskoj i u zapadnoj Evropi je diktatura. Mislim, samo podržavanje verbalno Rusije je kažnjivo. Prema tome, nemojte očekivati da će vam bilo ko nešto reći protiv Kine u Kini. Ne zaboravite da metodološki mora da 5% ljudi je protiv Kine. Pa dobro, to ih je bilo tamo na Tiananmenu, pa i to rešilo. Nije to bilo. To je bila bajka jedna koja je trebala da nam Kinu predstavi u ružnoj svetlosti. To je bio pokušaj destabilizacije Kine. Ali računajte metodološki da 5% ljudi u nekom narodu je uvek protiv sopstvenog naroda. Iz razno raznih razloga. Na 1.400.000.000, 10% izračunajte koliko, a koliko je 5%, pa ćete vidjeti. Jer mala grupa organizovana mnogo može više da uradi nego neorganizovana masa. Što ne radi, ne znači da kineska kontraobaveštena služba sve to ne zna i ne kontroliše. Ali veliki novac koji je sigurno i mogućnost prelaska u Ameriku mnoge može da potkupi i da izdaju Kinu. Prema tome, svaka pametna država investira mnogo novca u kontraobavešteni posao i u agenturu u sobstvenoj zemlji, kao što su komunisti kod nas imali agenturu. Kao što za vreme Homeinija je kontraobaveštena služba išla preko dece. Deca su cinkarila svoje roditelje koji su nešto govorili protiv Homeinija. Dobro, to je poznato i... A Homeini koji je došao imao je crne oči, a Homeini koji je otišao imao je plave oči. Ista priča kao sa Tito. Samo obrnuto. Prvi Tito imao crne oči, drugi Tito imao plave oči, a niko neće da primeti to i kažu, to je teorija zavere. Da, pa verovatno. Ali kad je u pitanju alijansa BRICS-a, to, mislim, ovo što se nagovešta... To je budućnost slobodnog sveta. Tako je. I to sam baš hteo da vas pitam. Ako jedna mnogoljudna muslimanska zemlja, preko 200 miliona stanovnika, Indonezija,
hoće da uđe u... A svi muslimani su za Putina. Jer Putin je svetionik slobode. Ono što je nekad Amerika bila u 19. i 20. veku, to je danas Rusija. Sloboda je. Vi možete da očekujete uskoro da će iz Francuske i Nemačke slobodoumni ljudi, vrhunski intelektualci, naučnici, bežati iz zapadne Evrope u Rusiju da bi mogli da se razvijaju. Jer će nauka i sve što je napredno biti ugušeno u zapadnoj Evropi. Sjetimo se šta Klaus Schwab kaže. Bićete srećni i siromašni. Oni će uništiti, oni će uvesti novi komunizam u istočnu Evropu, povezan sa vakcinacijama, sa nacionalizacijom imovine. Pošto se kao ideologija pokazao kao uspešan u prethodnom periodu. Ja sam svoje vreme rekao, crvena petokraka sa Kremlja je skinuta i odneta u Brisel i ofarbana u žuto. Naravno, nije skinuta, nego to je figurativno rečeno. Naravno. Ideologija, sjetite se komesari, komesar je bio kod Lenjina, komesari u Evropskoj uniji. Isti ljudi su pravili Sovjetski savez i prave Evropsku uniju. Čak nisu maštoviti da terminologiju promene. Pa čak i generalni sekretar. Gensek. Da. Prema tome, osmehnite se, Srbi dobro pobeđuje, Rusija je sve bliže, do oktobra će da bude već na granici Srbije. Važno je da ništa ne potpisujemo, da se smeškamo, da ljuljamo, da se klimamo glavom i da obezbedimo sreću budućnost za Srbiju, da bi Srbi mogli iz Amerike, Nemačke, Evrope da dolaze ovde, da se vraćaju svoju otadžbinu i da prenose svoju pamet i desu ovde. Jer jedino deca koja iz Amerike dođu u drugoj, trećoj generaciji ostaju Srbi, u trećoj generaciji oni postaju stranci. Imamo prilog o BRICS-u, summit BRICS-a koji je važniji od Evropske unije. Upravo su slobodna saradnja među suverenim državama i međusobna solidarnost, nasuprot politici kazni i sankcija koju diktira jedan centar moći, bili vodeća tema prošlonedeljnog samita BRICS-a, koga je organizovala Kina pod motom visokokvalitetnog partnerstva kao vesnika nove ere globalnog razvoja. U završnoj deklaraciji od 75 tačaka govori se o produbljivanju saradnje na svim poljima, od ekonomije preko COVID-a do bezbednosti, no nije bilo reč samo o produbljivanju, već i o proširivanju saradnje. Uz lidere pet članica BRICS-a na videokonferenciji su učestvovali predsjednici i premijeri još 13 zemalja globalnog juga. Od Alžira, Egipta, Senegala i Etiopije preko Irana, Kazahstana, Malezije i Indonezije do Argentine, čiji je ambasador u Kini Sabino Vaca Narvaja karakteristično uoči početka samita objasnio da Argentina želi da se priključi BRICS-u, jer tu nema uslovljavanja saradnje. U tom duhu domaćin skupa kineski predsjednik Xi Jinping osudio je politiku sankcija i upozorio da će svi koji pokušaju da formiraju ekskluzivne blokove završiti tako što će sami biti izolovani. A naročito je pažnje vredna je i opomena predsjednika Rusije Vladimira Putina da zapadne države sprovode neodgovornu makroekonomsku politiku koja uključuje i nekontrolisano štampanje novca i akumulaciju neobezbeđenih dugova, te se zato ispituje mogućnost stvaranja rezervne međunarodne valute bazirane na korpi valuta članica BRICS. Prema procenama MMF-a, inače već do 2030. ove zemlje činiće preko 50% globalnog BDP-a. Da li to znači da je proširenje BRICS-a danas važnije od proširivanja Evropske unije? Evo, čuli smo... Baš nešto mnogo nismo čuli, ali sve ječi, ali možemo da izvoli pitam. Pa hteo sam da vas pitam, evo, upravo je rečeno da je ovaj alijansa BRICS, ovaj savez BRICS, važniji od Evropske unije. Naravno. BRICS raste, Evropska unija propada. Evropska unija je već propala samim tim što je prestala, kad je prestala da se širi, time je dokazala da ona nije trbuh koji može da stvari ono što je progutala. Evropska unija nema svoju adresu, nema svoj telefon, nema svoga šefa koji nešto uradi. Evropska unija je, hajde da kažemo, kao jedna kompanija, jedno preduzeće u kome svako ima neke akcije u srazmeri sa svojom snagom. Male države imaju malu količinu akcije i nemaju nikakav uticaj i oni moraju da slušaju. Znači, male države Srbije kad bi ušla u Evropsku uniju, ona bi bila potrčko. Kao Hrvatska morala... Pa upravo je to i predvideo Olaf Scholz, da se decentralizuje praktično Evropska unija, da neće moći ove male države da stavljaju veto, nego da će te velike odlučivati o svemu, a ovi se neće ništa ni pitati. Pa da vam kažem, znači u Evropsku uniju ulaze one države koje nikada nisu bile samostalne, koje nemaju svoju državnost. Vidite, Hrvatska... Pa ni tu nisu principi, jel? Evo, kad je u pitanju Ukrajine i kad je u pitanju Moldavije... Oni ništa nisu principi, to je situacijona etika takozvana. Znači, kad im šta odgovara, onda proglašavaju da je to zakon. A hoću da kažem, recimo, vrlo interesantan primjer Hrvatske. Ne postoji nijedna savezna država ili federalna ili multietička država u kojoj su bili Hrvati, a da ta država se nije raspala.
Vidite, Hrvati su bili u Austro-Ugarskoj, kao trula jabuka. Austro-Ugarska se raspala. Hrvati su bili u Kraljevini Jugoslaviji, Kraljevina Jugoslavija se raspala. Hrvati bili u komunističkoj Jugoslaviji, raspala se država. Evropska unija, ušli u Evropsku uniju. Kad je ušla Hrvatska u Evropsku uniju, meni je bilo jasno da je kraj te države počeo da otkucava. Pitanje je trenutka kad će da pukne. Jer Hrvati imaju tu razarajuću karakteristiku svojom inteligencijom da nameću ljudima ono što žele na mala vrata i da ih vode prema propasti. To vam je kosa femme fatale. Imate neke žene koje uništavaju muškarce, imate neke žene koje od malih muškaraca prave velike ljude. A zaboravili smo da kažemo da su oni za vreme NDH bili deo Trećeg rajha. Naravno, ali su oni jedina država koja je izvršila genocid u Drugom svjetskom ratu, a proširila se. Hrvatska se proširila za Istru, proterujući 350.000 Italijana i proširila se za Baranju odlukom Tita i navodno Đilosa koji naravno mora da sluša Tita. Dobro, on je bio kartograf, mislim, definitivno tomu se pripisuje sa koliko je to tačno, koliko nije, ali definitivno zna se da je bio on kartografa i da je te nove nacije on ovako projektovao. On je po nalogu, Đilosi Hazar, bar kako mi kaže, jedan poznavac, Jelić, jedan gospodin koji poznaje Crnu Goru. Objašnjavali ste to, ko su Hazar? Da, to sam upoznavao, tako da i Đilas i Moša Pijade su učinili velike zločine u Crnoj Gori, takozvana lijeva skretanje i uništavanje svih sveštenika tamo u motelu kakav je rađeno i u Sovjetskom savezu. Prema tome, ajde se vratimo na Evropsku uniju. Evropska unija je nacistička tvorevina. Isto, Hitler je pravio Evropsku uniju. Znači, priča se ponavlja, državije. Rusi su pogrešili ili nisu imali snage dalje od Berlina da idu. Ovoga puta oni moraju ne da se zaustave u Berlinu, oni moraju da se zaustave na obali La Manša i preko puta ne treba više da postoji ono ostrvo iz koga ide zlo celome svetu. Atlantida mislite? Pa mislim da Britanija treba da postane Atlantida. Što ne znači da Škoti, Velšani, Irci ne treba da pobegnu. Da zaslužuju, da. Da pobegnu, oni su naši prijatelji. Oni sasvim sigurno ne zaslužuju. Tako je, oni su žrtve, prve žrtve anglosaksonaca. A koja je peta kolona, pošto smo razgovarali, koja je peta kolona u Srbiji? Peta kolona u Srbiji su političke stranke koje su plaćene od Soroša i koje podržavaju evropski put. Svaka stranka koja podrža evrointegracije i NATO je peta kolona. Ali zanimljivo da imamo i mnogo ljudi koji lobiraju medijima za NATO pakt, a dobiju ogromne pare. Te pare, nažalost, dobiju i od naše države. Zato što naša država mora da sluša i mora da pravi neku ravnomernost. Mi svi koji smatramo da Srbija ne treba da uđe u NATO pakt, mi radimo o svoji rani i džebani. A oni koji govore protiv toga, čak i ako ne misle to, oni dobiju debele novce, to možete zaključiti po automobilima koje voze. Evo, imamo sad baš ovo posljednje što se desilo, imamo posjetu Lajčaka i njegov susret sa opozicijom. A ta opozicija koja se sastavila sa Lajčekom treba da se obznali ko su se sastavili sa Lajčekom i da ih predsjetimo za uvek. Jer to vam je kao, ne znam, ali to je ko sa Satanom. Mislim, šta će častan čovjek sa nečastnim čovjekom da se druži? Dostojevski je rekao, rđavo društvo je kao dim od duvana. Da se požele. Ne možeš biti u njemu da ne zasmrdiš. Znači, svaki opozicionar koji se sastao sa Lajčakom, koji se sastaje sa raznoraznim emisarima te prirode, koji ide na prijem u američku ambasadu, te nema šta da traži u očima srpskih glasača. On je peta kolona. A znate što je zanimljivo? I Lajčak zna kako su oni prošli na izborima. A ipak je otišao nešto sa njima da se dogovara. Oni su kao, kako da kažem, kao kopriva. Moraju da izalivaju, nadajući se da će ta kopriva jednog dana da poraste, jer svaka vlast jednog trenutka se promeni pa dođe neka druga. A onda ne može da dođe neko nepoznan, nego dođe neko. Obično dođe neko koji se predstavlja kao veliki nacionalista, a onda kad skine okrene čurak naopako i nastavi da priče o eurointegracijama i NATO paktu u svetloj budućnosti, jer treba biti mudar i sačekati da prođe sve, a mi da uđemo u NATO, pa će Rusi, pošto nas vole, da nas tretiraju kao da smo mi to morali da uradimo i tako dalje. A ne kažu da NATO pakt kad uđemo može da nam opciguje i Vojvodinu, i Istočnu Srbiju, i Zapadnu Srbiju, i Republiku Srpsku da ugasi. Za 6 mjeseci mogu sve da urade, jer ko igra valcer sa đavolom, ne može da se čudi ako zasmrdi na sumpor. Ali, pored svega toga, mogu i da nam pošalju decu na neki front 6.000 km od svoje kuće.
A to, mogu da urade, ali mene više strah od onih 3-4 laboratorije koje mi imamo američke, a koje je 30 i nešto u Ukrajini. Jer ako su 30 i nešto u Ukrajini nameštene laboratorije da ubijaju Ruse, zašto bih verovao da su ove 4 laboratorije u Srbiji nameštene da spasavaju Srbe? Pa dobro. Boli me to i strah me od toga, jer vladari senke imaju nameru da nas pobiju. Ili ratom, građanskim ratom, ili bolestima. A sve u funkciji one zlatne milijarde. Mi smo bubašvabe za njih. I uvijek će se naći neko ko će nam govoriti da je dobro da se razbolimo, da imamo kolektivni imunitet, imunitet krda. I tu vam govori ta terminologija krda. Znači oni nas gledaju kao stoku, a stoka se kaže drugačije goje. Treba nas pobiti, a da budemo sa osmehom na lice, da idemo sami da primamo boce koje će nas ubiti. I svi ćute. Kogod ne govori protiv toga, deo je zavere protiv srpskog naroda. Pa svakako nije to deo neke državne politike, ali... Ma ne govorim ja o našoj državnoj politici. Ja govorim o ovoj globalu. Da, koja je na sceni i koja nam kroji kapu. Kako se odupreti sada svim tim stvarima? Evo vidimo i južnu pokrajinu, teško, istino, mi smo videli i čuli istinu. Prvo i osnovno, ne smemo da prihvatimo da lečimo pacijente po protokolima koje određuju neke budale. Svaki lekar se zakleo da leči na najbolji način svoga pacijenta. I treba pustiti našim lekarima, ja verujem našim lekarima, koji naravno nisu u kriznom štabu, da leče onako kako oni misle kako hoće čoveka. A ne da se to kao komunistički mora tako i tako. Ništa ne mora. Ništa ne mora. Dva čoveka se razlikuju. Muškarac i žena po kilaži, po hemijskom sastavu. Prema i po tome, mozgu. I po mozgu. Naravno, žene su pametnije. Tako je. One biraju nas, a ne biramo mi njih. Prema tome, ajde pustimo lekare naše da sami leče, a ne tamo neki Klaus Schwab ili Bill Gates koji nema veze sa medicinom ili onaj Faluči, koji je kriminalac koji pobije u Valdu Etiopiji svoje stanovništvo, onda nam određuje kako ćemo mi da lečemo sebe. Usi i svoje kljus. Srpski lekari da leče srpske pacijente, a ne globalni lekari koji nisu lekari da nas ubijaju. Ali kada nam se dohvatila ova pošast, ova korona, pa mi smo jedna od retkih zemalja gde ste mogli da birate koje ćemo... To jeste. I hvala Bogu, ja sam izabrao da ne uzmem ni jednu. Sa nama i dalje Dejan Lučić, pisac, a pridružili su nam se dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik, i Aleksandar Cvetković, politički analitičar. Dobar dan, dobro jutro i dobrodošli. Hvala naš. Dobar dan i dobrodošli. Još jednom. Rata NATO paktom širom otvorena. Švedska i Finska preko noći postali članice. Turska povukla blokadu, Kurdi otvoren lov na Kurde u Švedskoj. Od koga da krenemo? Sasvim svejedno. Pitanje za sutrojicu. Pa sad, evo, ako krenemo od mene, da krenemo tako nekim... Ajmo, da čujemo... A i da verovatno budem ono glas manjine ovde. U kom smislu? Pa u tom smislu što ja mislim da NATO je jednostavno vojni savez koji postoji, eto, već decenijima i koji zaista... Kao odbrambeni savez. Vojni savez postoji već decenijima. Ne, on je i odbrambeni. I odbrambeni, naravno, u onom vremenu kada je postao i Varšavski pakt, kada je tu dolazilo do, da kažemo, razdvajanja Evrope. Sad više nije odbrambeni, nego... A i sad je odbrambeni iz vizure NATO pakta. Znači, jednostavno, zemlje članice NATO-a sasvim sigurno da razmišljaju na taj način da treba da budu u savezu jedna sa drugom i da brane svoje, da kažemo, nacionalne, odnosno NATO, odnosno evropske, odnosno severnoatlantske ciljeve. A šta su branili kod nas? Pa, hajde prvo da krenemo. Tema je ipak druga stvar. Znači, upravo zbog toga šta su branili kod nas, hajde da se prvo dotaknemo ovoga što je rečeno. Znači, otvoren lov na Kurde, tako ste vi to koncipirali. Međutim, činjenica je da je Turska povukla svoj veto kojim je zapretila zaista da će ozbiljno držati do toga i da neće dozvoliti da tek tako Finska i Švedska uđu lagano u sastav Vojnog saveza Severnoatlantske alijanse. Ono što se desilo, desili su se ti razgovori, pregovori do duboko u noć, gde su potpisali predstavnici Turske, Finske i Švedske u prisustvu Jensa Stoltenberga, generalnog sekretara NATO-a, potpisali jedan memorandum kojim se Turska, da kažemo, odrekla svog veta za sada. Zašto kažem za sada? Zato što evo i danas ili juče predsjednik Erdogan rekao da naravno Turski parlament neće ratifikovati ovaj
sporazum ukoliko Švedska i Finska ne ispune ono što su one preuzele potpisivanje. A preuzele su, po tumačenju Turske, preuzele su da tako kažem, usklade svoje zakonodavstvo i primene pravne norme na teroriste kako ih Turska tretira. Ne samo Turska, nego i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države. Znači, Radnička partija Kurdistana, PKK, je na listi terorističkih organizacija od strane i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. I bilo je zamjerki do sada i inače za Švedsku i Finsku zbog čega ne sarađuju po pitanju progona terorizma. E sada, mi dolazimo do ovoga, da kažem, podteksta koji ste vi rekli, a šta su branili ovdje. Mene je samo čudi jedna druga stvar. Mi možemo, naravno, da razgovaramo iz više uglova i da osvetlimo sa raznih strana ovaj problem koji je zaista, da kažemo, jedna svetska tema. Da li NATO treba da se širi, ne treba da se širi, da li to širenje ugrožava nečiju bezbednost ili ne. Ono što je činjenica, to je da mi nekako uvek imamo ovde više sluha za sve druge, da tako kažem, a ne za nas. Na što mislim? Jednostavno, sada ćemo evo da provedemo priču i o tome da li je otvoren lov na Kurde. Čekajte. Radnička partija Kurdistana ima svoju istoriju, ima svoje lidere koji su i hapšeni, ima, da kažemo, ratno stanje koje je trajalo do neke 2013. Isto kao što su i iz OVK imali, isto. Isto kao što su za OVK. A preko noći nisu više bili terorističke organizacije nego borci za slobodu. To se isto desilo i sa Radničkom partijom Kurdistana, čak i u Turskoj, gde se jednostavno osvojilo, odustalo se od marksizma i leninizma koji je zastupala ta Radnička partija Kurdistana od svog osnivanja. I rečeno je, hajde idemo na demokratski, da tako kažemo, princip. To će verovatno gospodin Petrović i više znati o tome da kaže. Ali poenta cele priče je, ako je OVK tretirana kako jeste, i mi stalno govorimo ovde da je ona teroristička, je li tako, skupina, kako sada mi da promenimo svoju svest i kažemo, je sad ovi zato što su problem za NATO, sada njih treba da podržavamo. Znate, ili, hoću da kažem, morali bismo biti malo mi više principijalni. Ne, kako mislite, da mi podržavamo Kurde? Ne, ja samo kažem, ne možemo govoriti o lovu na Kurde. Jer nije otvoren lov na Kurde. Nego na koga? Otvoren je lov na lov. Terorist. Po znacima navoda lov. Otvoren je lov na 70 otprilike ljudi, čini mi se, na tom spisku koje... A izvinite, a koliko ima borac OVK koje treba, je li tako isto? Pa da ih nije zaštitio NATO, verovatno... Ali ja vam kažem, mi posmatramo iz sopstvenog ugla i osuđujemo NATO. Isti princip, kad primenimo na drugu stranu, onda podržavamo one koji su pandam OVK. Posebno je to, da li je opravdan taj lov ili nije opravdan. Ali definitivno da su se dogovorili... Ali kad kažemo lov, pazite, zakonodavstvo... Švedske i Finske mora da se... Dobro, to je figurativno rečeno. Znam da je figurativno, ali naš narod može to da shvati. I bukvalno koji nas gleda. Pa jeste, pa mislite da će ići lovačko društvo da ih lovi? Ne, ali mislim da će svakako Švedska i Finska kao ozbiljne države svoje zakonodavstvo ozbiljno urediti, da će poštovati presude Evropskog suda za ljudska prava, da će tu biti trzavica i dalje sa Turskom, ali da to neće uticati na ovu odluku, a to je da su Švedska i Finska postale članice NATO. Znači, viši ciljevi... Uvek bilo. A cilj Rusija? Viši ciljevi su jedinstvo NATO-a. A Rusija je tu kao neko koji je proglašen sad na ovom samitu, odnosno bit će proglašen je tako za stalnu pretnju i tako dalje. A ono što sam vas i pitao kad ste rekli da prvo ovo definišemo, šta su oni branili ovde kod nas? Pa oni imaju svoje razloge zašto su to radili. A koji su po vama naši? Ne po meni, nego jednostavno vi svi znate, svi znamo šta je bilo obrazloženje, zato što je odbijen Rambuje, zato što su bila humanitarna katastrofa na Kosovu, zato što je država Srbija. Ja vam kažem, vi ste pitali šta je bilo, zbog čega su oni branili. A šta je vaše mišljenje? Moje mišljenje? Pa moje mišljenje je da treba svakako da javnost Srbije bude upoznata sa svim činjenicama, kao što je recimo i predsjednik države najavio kada je ne mogu da se sad setim da li je tada bio premijer ili predsednik, da će javnost Srbije biti šokirana kada se otkriju detalje o ubistvu mladića u Pandi. Ali ga vi, gospodine Cvetkoviću, zamotavate. Ne zamotavam, nego jednostavno javnost Srbije zaslužuje da zna istinu. Pa istina, šta je istina po vama? Istina po meni. Da su nas bombardovali sa pravom? Ne. Kad sam ja to rekao? Pa ne, kažete, istinu treba da znaju, a ne odgovarate mi konkretno na pitanje zbog čega su nas bombardovali. Pa iz političkih razloga, iz njihovih vojnih razloga, iz razloga toga što Srbija nije potpisala dogovor u Rambujevu, iz razloga zbog toga što smo imali 98. referendum na kome su građani Srbije rekli da neće stranu čizmu i neće strane posrednike da rešavaju problem Kosova i Metohije. Iz svih tih razloga... Pa to je rekao i Zoran Đinđić isto.
Ali je to potpuno drugo promijenjena okolnost. A i na kraju krajeva moguće i to. Je, tako? Da. Da, da, prvo da definišemo šta je NATO pakt. NATO pakt je organizacija koja sponzoriše terorizam svuda u svetu. NATO pakt je napravio muslimansku Al-Qaidu. Britanska služba je napravila muslimansku braću. ISIS ili Daesh napravili su zajedno Britanci, Amerikanci, Francuzi, Izraelci. NATO pakt ili Amerikanci i Englezi su napravili terorističke organizacije na Kavkazu. Te organizacije su izazvale ratove u Čečenji. Znači, sav terorizam koji je bio na Kavkazu organizovan je preko Britanaca, britanskih agenata, novcem, naravno, gurajući, slabeći Rusiju. Znači, rat protiv Rusije nikada nije prestao i kad se završio zvanično drugi svjetski rat, taj rat je nastavio da bude. Da su imali hrabrosti, bacili bi atomsku bombu koju su imali na Sovjetski savez. Amerikanci su to sprečili, a Churchill ludi je to htio da uradi. Prema tome, ništa se nije promenilo od preistorije, od Napoleona. Evropska, po znacima Unija, ide odnos sa Napoleonom, sa Hitlerom. Hitler je napravljen u Londonu, po stoti put da napravljen, da ne govorite da je Hitler bio neki ludak i krenuo. Prema tome, svako ko zagovara NATO pakt, treba da on zagovara u stvari Četvrti Rajh. Jer ovo sada što se događa, to je ista vojska. 61 Francuza je išao da ratuje protiv Sovjetskog saveza. 151 Hazara je u toj vojsci, ne, šta, 151 Hazara je učestvovao u vojsci Hitlerovoj protiv Sovjetskog saveza. 500.000 Hazara je učestvovao braneći Sovjetski savez. Do 200.000 ih je poginulo u Sovjetskom savezu samo Hazara. Prema tome, ništa se ne menja, samo se menjaju odela, menja se moda. Ranije je bio Boss je radio za SS-ovce uniforme, ja ne znam ko sada radi, Hugo Boss je radio. On se tako i obogatio. Ova francuska kompanija za garderob, Louis Vuitton je radio čizme i oprtače za francusku vojsku. Znači, ništa se ne menja. Mi smo dobijali batine... Šta su Amerikanci radili za njih? Molim? Šta su Amerikanci radili za njih? O municiju. A ona, recimo, fabrika, paste, fabrika municije u Drezdenu nije bombardovana, nego je bombardovana. A znači, standard Oil? Fordove su davali, davali su svu tehniku, svoj know-how su dali da se Nemačka napravi. Hitler je bio na naslovnoj strani Timesa kao čovjek 38. godine. Prema tome, priča, da neko nama priča o tome da treba da uđemo u NATO, to je gora priča nego, paste, i Nedić i Ljotić, svi su odbili da srpska vojska ide protiv Rusa. A neko hoće da nam da se nagovara da mi uđemo u NATO pakt i da šaljamo srpske vojnike da ratuju protiv Rusa. To je bogohulno. Sve ove države koje su bile nekada u ratu protiv Rusa, Bugari, Rumuni, Hrvati, Mađari, i oni su sada u NATO paktu. Srbima nije mesto tu. Mogu ja samo, mogu da kažem nešto? Pa vidite, ovde postoje elementi dužeg trajanja i postoje neki kratkoročni elementi. Znači, ja sam ovde bio i Dražan Đevković i on je tada rekao, možda vidimo da sigurno ulaze Švedska i Finska u NATO. Ja sam isto to rekao, mislim, iz kojih razloga? Znači, to su neki kratkoročni razlozi. Dakle, prosto Švedska, vidite, Švedska i Finska, ako posmatramo samo to pitanje, ja sam više ne znam, ima ovdje više tema, ali ajde da to spomenem. Ajde krenemo. One već dugo sarađuju sa NATO i njihova javna mnjenja nisu bila spremna da se uđe u NATO, prosto žele ljudi da budu neutralni. Međutim, tako je zagušujuća bila, da kažem, jedna propaganda, jedan stav, da su oni, ali čak ni sad nije se većinski odlučivao, nego su ušli u NATO. Ali to je bilo realno za očekivanje. Što se tiče Turske, pa evo, Noam Chomsky je, kad je bila bombardovana Jugoslavija, on napisao jednu knjigu koja je ovdje prevedena, ne mogu samo se setiti kako se zove, on je poredio ljudska prava koja mi dajemo u bancima i ubijanje bojnim otrovima Kurde od strane Turaka. I on kaže, ali Turska je u interesu anglosaksonskih sila i njoj se gleda kroz prste. Znači, to su neke stvari. E sad, gdje je ovdje suština? Znači, mi ovdje sad slušamo razne stvari izvučene iz konteksta, ne iz konteksta, da se povežu. Znači, ako si Srbin, znači, ako imaš neku obavezu prema ovom narodu, znači, ako prosto imaš neku obavezu, znači, ako si ti iz mesne zajednice Blagoja Parović, a zastupaš neku mesnu zajednicu Novi Beograd, ti si izdao tu mesnu zajednicu. Ako smo mi Srbi rođenjem i pripadamo Srbiji, bilo bi logično da pogledamo šta odgovara našem narodu. Mislim, to je to pot. I potpuno je jasno analizama da Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija, još od britanske politike u istočnom pitanju, nisu naklonjene srpskom faktoru.
Ne da nisu naklonjene, nego su u odnosu na dva zapadna svetska centra moći, Nemačku i posebno Francusku, izuzetno nenaklonjene. I sad se postavlja pitanje, ko si ti? Šta ti predstavljaš u životu? Koja je tvoja svrha postojanja? Znate, ja ću sad možda imati jedan interesantan moment da sam prvi čovjek koji je doktorirao u tri nauke i to je za mene neka satisfakcija da sam igrao tu loptu. Ali više od toga je možda neka poruka koju sam dao ljudima. Ali ja sam, ipak sam ostavio vezu sa svojim narodom. Ako ti javno gledaš u kamere i kažeš da su SAD i Velika Britanija ok, iako ovdje ima gaženja sto principa, a oni rade u glavi tvom narodu, postavlja se pitanje tvoje svrhe postojanja. Ti će se suočiti sa odlaskom na onaj svet. I radio si nešto da zaradiš pare, da se pokažeš. Da li si, i mene ljudi, ja kad sad odem u Trebinje, razumiješ, dođu ljudi u Banja Luci, bilo gde u Nišiću, kažu čestitam. To je za mene satisfakcija. Ne moram ja da ni predajem negde i da imam ovo i tako dalje. Tako da, mislim da narod u tim krajevima ostao tradicionalno vezan. Znate, i tamo bi neko ukrao, izdao, ali se pamti pet kolena. Kaže, iz ove kuće, Dražen i Aleksandar Petrović su gore 200 metara od nas, samo što je njemu majka Hrvatica bio, pa dečko igrao košarku, pa je to postigao. Ali postoji javno mnjenje. Postoji u Crnoj Gori javno mnjenje da on neće da ode na neku crkvu koja je izmišljena. I mislim da je u Srbiji malo popustilo to javno mnjenje, zato što ona je mnogo ljudna. Ima milioni ljudi. Češaj, deki, samo ovdje završi. Ima milioni ljudi. I onda ljudi kažu, baš me briga. Došao sam u veliki grad, jako završim, ne znam, ekonomski fakultet ili pravni, imam sigurno radno mesto. A ako završim političke nauke, fakultet za bezbednost, mogu da budem predsjednik vlade, mogu da budem na birolu. I onda ljudi ne biraju sredstva. Ja mu ovdje odgovorno tvrdim. Znači, sve je to u redu. Ali Amerika i Engleska nisu naklonjene Srbima. Juče je održan skup Republika Srbija, Srpska i Ukrajinska kriza. Najveći umovi su učestvovali. Meni je krivo što me ovaj put nisu zvali. Bio je Ćeranić, bili su zaista ljudi i odavde, i Aleksandar Pavić i tako. I jasno je bilo svima da Amerika i Britanija nisu naklonjene srpskom faktoru. Prema tome, bilo bi lepo kada analiziramo neke stvari, da vodimo računa malo i o našem narodu. Šta to znači za one ljude u Kosovskoj Mitrovici? Šta znači za one ljude u Banja Luci? Šta znači za one ljude koji su izneli litije u Nikšiću, pa su sad dobili jednog Krivokapića ovaj ranka? Koji i tako dalje. Tako da, bilo bi lepo. To je jedna stvar kućnog vaspitanja i odnosa prema Bogu. Znaš, možda umremo za godinu dana, možda umremo za 20 godina, ali nije u redu da mi nešto ostvarimo, neki svoj interes, a da prećutimo interes srpskog naroda. Znači, ako vi možete da kažete gde su to Sjemeričke države Velika Britanija, se zalažu za pomenu statusa quo na Balkanu, bilo gde, u korist srpskog naroda, ja ću vama čestitati i otići ću da se učlanim. I gde su tu naši nacionalni interesi? Samo jedna jako bitna stvar. Znači, sedim ovdje i slušam nešto što čujemo sa ovog ekrana jako dugo i to traje već 20 godina. Minimum 20 godina. Nije smiješno. Pa nije smiješno, potpuno je ozbiljna tema. Dobro, ajde, potpuno je ozbiljna tema. Znači, a ne može niko da spori činjenicu, niti iko to radi, da su 1999. NATO zemlje, njih 19 je tada bilo, bombardovale SR Jugoslavije. Ne može niko da spori da su postojale političke ideje, politička rješenja koja su mogla možda, sad iz ove perspektive možemo da kažemo možda, da spreče to bombardovanje. Ne može niko da mi kaže da sam ja antisrbin. Ako ja propagiram to da je Srbiji mesto u Evropi i u savezu sa svim svojim susedima. Znači, ono što je antisrpsko delovanje, to je konfrontacija moje države, vaše države, Dejanove države, Gutine države, Aleksandrine države, konfrontacija sa svim svojim susedima, sa celom Evropom. Ja namjerno govorim Evropom, jer ne samo Evropskom uniju. Vi slušite propagandu. Ne, uopšte nije propagandu. A možete da navedete jedan moment. Kada je Sjedinjene Američke države? Gde su se to Britanija i Amerika zalagale za promenu statusa? Ne, vi ne odgovorate na pitanje. Ne, vi želite direktno odgovor da biste vi nastavili priču. Ja ću da vam kažem kada ja dođem do odgovora. Znači, dozvolite, ni na fakultetima koje ste završili, niste od profesora čuli jednu rečenicu, nego ste slušali cijelo predavanje. A vi ste profesor? Ne. Meni kao naučno savjet. Ne, ja samo vam kažem, ja sam, hvala Bogu, samo diplomirani pravnik, nisam učio druge škole. Znači, niste politikolog, ja sam politikolog. E, samo da, ne, samo da završim. Da idem da se vrati, popim kafu. Vi ste bili već jedan termin, tako da imate vreme. Mogu da satim. Samo pola. Da određujete sada vreme. Ne, samo pola. Znači, Dragan me je prekinuo, Dejan bi da nastavi, a ja bih ipak da završim. Ajde, završite vi, gospodine Cvetković. Završit ću. Dakle, Sjedinjene Američke države, pitali ste kada su se zalagale sve.
Ono što je neverovatno po meni za našu naciju, da mi želimo da nama pomažu ljudi sa kojima mi nismo proglasili da smo saveznici. Vi, Dejane, kažete, ili ste vi rekli, bilo bi bogohulno udariti na Rusiju i tome slično. Znate, ja u metafizičkim temama zaista ne bih da učestvujem šta bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Znači, dajte da mi vidimo šta je interes naše države. Da li je to otvoreni Balkan danas? Apsolutno jeste. Fenomenalna ideja koja može da donese... koja može da donese fenomenalan uspeh našoj državi i susednim državama. Savez sa svim susednim zemljama. Pa da li je to u interesu Srbije ili protiv interesa Srbije? Da li treba da budemo u savezu isključivo sa jednim režimom koji je po mnogim segmentima nastavljač FSB-a, pre toga KGB-a? Vi govorite o Sovjetskom savezu, udarili na Sovjetski savez, pa smo mi koji smo za Srbiju u NATO-u, mi smo za Četvrti Rajh. Izvinite, molim vas, ali... ako vi govorite da se ništa nije menjalo, onda se vratimo mi na lepo 25. mart i na 27. mart. Koliko je našu naciju koštala pogrešna odluka 27. marta? Ali gurnuli smo nas Englezi. Tačno. Ali koliko je to koštalo moju, recimo, porodicu u tadašnjoj NDH? I moje je koštalo isto. Isto. U Mostaru. Da smo mi bili odgovorna nacija i odgovorna država i da to budemo i danas, mislim da je naše rešenja su da budemo u miru i u savezu sa svima oko nas. Da li možemo to kao neutralno? Tu je sada pitanje. Švedska i Finska su popustile. Švajcarska je uvela sankcije Rusiji, čak određeni deo sankcije. Znači, odustaje se od principa neutralnosti i tu ste u pravu, formira se jedan blok. Ali gospodine Cvetkoviću, možemo... Završamo, znači, formira se jedan blok i samo je pitanje sada gde je granica, levo ili desno. To je to. Ja ću samo da podsjetim da 1943. godine 70.000 Ustaša je Tito primio u Partizane. Da je Tito engleski agent. Da je Pavelić engleski agent. Da je Mikloš Korti engleski agent. Da je Mussolini engleski agent. Da je Hitler engleski agent. Prema tome, ne moramo da optužujemo srpski narod za nešto. Kad su radili engleski agenti koji su pravili što su pravili. Prema tome, 70.000 srpskih tih Ustaša je Tito naselio u Srbiji. Naselio ih i u onim delovima gdje su najžešći Srbi. U Valjarskom kraju, u Užičkom kraju, u Požeškom kraju itd. Oni nam se danas predstavljaju kao veliki Srbi. Mi ne znamo ko je ko. Jer se preziva Lučić, Petrović, Jovanović. Imaju ista prezime jer Hrvati su pokatoličeni Srbi. Prema tome, svi oni koji zastupaju interese, koji zastupala i Hrvatska, meni su sumljivi. Meni su sumljivi svi ljudi koji pripadaju nekoj političkoj stranci koja priznaje nezavisno Kosovo. SPO, gde ste vi... Ne priznaje nezavisno Kosovo. Kako ne priznaje? Ne priznaje nezavisno Kosovo. Jel priznaje SPO Kosovo? Vuk Drašković. Nisam znao da postoji SPO, ali dobro. Moj komšija je Vuk Drašković, ja ga setim. Postoji DSS, gospodine Petrović. Pa što da niste pitali? Nisam, ja sam napustio DSS kad je Sanda izbačena. Da, kad je izbačena Sanda. Čisto da znamo u kojoj stranci, pošto gospodin Lučić je bio u SPO-u, ali davni godina. Jesam, dok je bio nacionalno. Davni godina, da. Dok nismo saznali da je Vuk Drašković, kasnije smo to sve da je sin, Videka Draškovića koji je sa Vladom Šegrtom i nekim drugima pobio 20-30.000 srpske dece. Ne, to se nije znalo, ali da je bio partizanima se znalo. I da je Vuk Drašković 68. godine zarobljen od Dušana Stupara kad su bili studentski nemiri da radi za UDBA. Znate, fascinantno je, pazite, samo jedna stvar, fascinantno je kako treba da verujemo izvorima iz... Ja nisam vas prekinuo, ću upasao. Jeste, prekidali ste me. Pa sam prekinuo. Pa sam, evo, ja ću prekinuo, samo ne znam zašto verujem šta znali, danas znamo. Vuk Drašković ucenjen Hagom zbog Srpske garde. Prema tome, on sve što govori, sada govori suprot od onoga što je 90. godine govorio. Nije tačno. Pa čitao sam 90. bio sam mlad do duše, ali nije tačno. Možda vi čitali, ja odio. I vi bili izbačeni zbog nekih raznih stvari. Da, da, ja sam ubačen pod razloženje da sam pokrao SPO, a pokrasti Vuka i danas to je tođe pariti. Ne, bile nekih optužbi. Ja govorim. Bilo je neki drugi koptuš. Samo malo. Mogu da se izbrećete ovo koptuš. Čekaj. Izbrećen pod optužbom da sam pokrao grdne pare od Vuka i Dane. Pokrasti Vuka i Danu, to je ista veština kao džepariti džeparoča u tramvaju. Da se pripremio crne trojke da ubijem Vuka Draškovića. Dečko, ćuti. Ne, ja kažem gut. Dobro, dobro, samo... Ja govorim. A vi nemojte se učeti sa dečko. Ovo su istorijske činjice. Pa nemojte se tako. Kaže Vuk Drašković da sam pripremio crne trojke da ga ubijem. Da sam hteo da ga ubijem, to bi uradio sam. Ne bi mi trebalo dvojice kod cinka. Nije u
ali da se mi vratimo na ovu goruću temu, gospodine Petroviću. Pa da, nama je potreban jedan kompromis. Ja, čim ste vi uličanin, tu problema nema, mislim u smislu, to su ljudi koji su... I mačvanin i uličanin. Dobro, u redu je, vidite. Prosto treba da budemo pragmatični. Uopšte nije problem da postoji i... Izvini, deki, što... Da ne znam nekad kako se postavim. Uopšte nije problem da postoji i Atlantski savez i tako dalje. Znate, prosto da imamo javnu debatu. Znate, ja sam rekao jednu stvar koja mene i građane frustrira. Stvarno, Amerikanci i Englezi, kad god se za nešto zalažu, to je uvek za... A menja se status quo. Znači, imate nešto kao status quo, vi ste pravnik, dakle, nešto što je de jure i uvek na našu štetu. Ja sam vama dao mogućnost svaku da navedete neki slučaj, ne znam, Republika Srpska, Kosovo, i da kažu Amerikanci, evo, Kosovo i Metohija, srpske opštine, ne znam, to, ajmo da se promeni, ali da to odgovara Srbima. Pošto ja to nikad nisam čuo. Po logici stvari, znači imam neku kolegu, nije bitno ni gde radi, i šta god on kaže uvijek protiv mene, razumijete? Tako da, nisu nam naklonjeni. Ali samo jedno pitanje, da li smo mi naklonjeni njima? Navešću vam samo jedan... Da li smo mi naklonjeni njima? Molim vas, evo kao istoričar. Samo vas to pitam, da li smo mi naklonjeni njima? Oni nas upaju dosta dugo, i onda... Teško je zaočekivati da im budemo naklonjeni. Ne, da li smo saveznici? Kako da nam pomaže neko koga mi nećemo zaprijati? Saveznik kada nam je ubio decu 99. A šta su radili Sovjeti? 44. A šta su nam oni ubijali decu? Pa šta nisu? 44. Gospodine Cvetkoviću, carska Rusija je nepripremljena ušla u svetski rat. Zvijete samo Marko Mesić. Marko Mesić je Hrvat, koliko ja znam. Tako je, u čim jedinicama je došao u Srbiju. Vidite, nemojte, sad će se na driboj ume kad god će da kaže samo... Vidite, gospodine Cvetkoviću, to ćete pročitati i u delovima Vuka Draškovića, koga ja poštujem, išao sam u srednju školu, čitao sam njegove romane i tako dalje. Rusija je ušla u svetski rat nepripremljena da bi spasila srpski faktor kad smo dobili ultimatum. Takav slučaj nema. To je u Prvom svetskom. U Prvom svetskom. Ona je bila nepripremljena. To je carska Rusija. Da, carska Rusija. To je razlika, velika razlika. Ali je oboren je Sovjetski savez. Ne, oborena je carska Rusija. A NKVD je infiltrirao mnoge ovde i u Srbiji koji su evo i dan danas aktivni. Ne, gledajte. Ispade da su neki ustaše došle pa aktivna, ispada da NKVD je ostao aktivan očigledno preko svih Broza i Brozović. I britanska preko generala Mirkovića, generala Simovića i preko svih mogućih. Da, kod 20 generala u CFR-e koji su radili za CIA i za V6 i BND. A za KGB? A za KGB? Nema KGB-a, razmišljaju se. Ne, to je sigurno je bilo. Ne, bilo jeste, ali danas, ja kažem, danas nema. U CFR-u je sigurno. Hajde da čujemo, da pogledamo kratko, minut. Stevo Krajačić je bio šef ruske službe Hrvatske. Šta kaže Aljbin Kurti o Srbima? Da čujemo to i vraćamo se na razgovor. Ja mislim da je glavni problem Zapadnog Balkana Srbija. Srbija imitira Rusiju tako što ona je kao mala hobotnica sa svojim krilima svugdje po regionu. U Bosni ima Republiku Srpsku, u Crnoj Gori ima svoje stranke koje ne priznaju neovisnost Crne Gore i ulazak Crne Gore u NATO. Na Kosovu ima svoje paralelne strukture i kontrolu nad severnim delom, a ima i opoziciju u svojoj šaci u Makedoniji. Slično kao što Ruska federacija ima svoja krila u formi satelitskih paradržava u susedstvu, od Belorusije pa do Donbasa i sve do Južne Osetije i Abhazije. Ja mislim da oni žele da se nameću kao glavni stabilizatori regiona time što imaju najveću moć da destabiliziraju region. I mi znamo, veoma su providni u ovome, ali moramo da puno radimo da bismo objasnili i međunarodnim faktorima, ali i da bismo se međusobno koordinirali, da ne bismo dozvoljavali da Srbija, na primjer i na Kosovu, stvara svoju malu Republiku Srpsku koja želi ne samo na severu Kosova. Mislim da ima mogućnosti i ima potrebu za, da kažem, nekakvu balkansku alijancu između Bošnjaka, Albanaca, pa i Crnogoraca i Makedonaca i Hrvata, jer i u 21. veku, ne samo u 20. veku, Srbija još dalje jeste glavni problem Balkana. Gospodine Lučiću,
Čije Kurti čovjek? Američki, nemački? Nema, američki nije, ovaj, nemački je najviše, ovaj, ženom je, čim misli, Finkin, je li tako? Šveđanka. Da, neka nordika. Mora da je i on izlobirao. Ovaj... U startu on je bio naš agent, on je se prezio Kurtović, on je iz plemena Mađupi Cigarskog, koji se bavi magijom, ima mnogo lepe žene. Podmetnut je bio Adem u Demačiju da bude šef kabineta od naše službe. Onda posle se zavodio sa čerkom Zorana Sokolovića, možete misliti. Ministra unutrašnjih poslova u svoje vreme. I onda je njegov zadatak bio sve vreme u kosovskom parlamentu da pravi probleme, kao što Šešelj pravi u našem parlamentu probleme. Time je u stvari radio stvar za Srbe jer je odlagao bilo koje pregovore, jer njegova posle luda glava je nama koristila. Pričajući o tome da su Srbi prave probleme svuda, on ne spominje da postoji i Albanci. Pašte, u Beogradu ima 200.000 Albanaca. Ali vi mislite da je to Kurtijeva peta kolona koja sutra može da izvrši sabotažu na vodovod? Ali vi mislite da oni mogu, da ne mogu oni nešto da urade po nalogu Kurtija, odnosno onih koji kontrolišu Kurtija? Prema tome, širenje straha od Srbije na Balkanu, možemo da uradimo isto to i širenje hrvatskog uticaja u Beogradu. Hrvatska obaveštena služba regrutuje klince na drugoj godini ili trećoj godini Bogoslovskog fakulteta. Hrvatska služba je se infiltrirala u sve ekonomske pore Srbije. Crnogorska obaveštena služba, koja je pod kontrolom Engleza, sedište Crnogorske obaveštene službe u dvorištu američke ambasade, je infiltrirala duboko u javnu bezbednost Srbije, u državnu bezbednost Srbije, u vojnu obaveštenu službu, u kontraobaveštenu službu. Vi ne znate ko je Srbin, ko je Hrvat po prezimene i kad kaže ja sam ateista, izvane se recimo Lučić ili Petrović. Prema tome, svi svakoga špioniraju, svako može svakoga da potkopava ovde. Samo je pitanje šta može da postigne tim potkopavanjem. Rusija je sve bliže. Svi napori Albanaca da proteraju Srbe postaju sve nemogućiji što su Rusi bliže. Nama su Rusi saveznici. Amerikanci, Englezi i Nemci su sponzori ovoga Kurtija i tog OVK. Amerikanci i Englezi, što sam rekao, uvek sponzorišu terorističke organizacije. Terorističke organizacije su diverzanska jedinica faktičke obaveštene službe, kao što kaže Kolja Milovanović, profesor fakulteta. Gospodine Petrović, kako vi vidite ulogu Kurtija? Ovo je gospodin Lučić obrazložio ovako. Veoma zanimljivo, da vam kažem, ja čitam Dejanove knjige već četvrt veka. Ja sam jedan od revnosnih čitalaca. Zato si završio Tolke fakultete. Jeste, stvarno, ja kad sam bio student, čitao sam uvek i čitam veoma rado i ja veoma cenim Dejana. A sad da kažem, ne mora da se slažem uvek sa svim stvarima, treba izvršiti selekciju tih informacija, ali da on ima informacije i da je načelno u pravu, to se slaže. A sad samo da kažem ovo, vidite, Kurti je veoma potreban atlantističkim centrima moći, jer za razliku od Tačija i od Karadinaja, on od lidera nije učestvovao u ratnim operacijama. Nije okrvavio ruke. Drugo, njegova supruga je jedna novinarka, zaista ne znam, ja sam boravio u Norveškoj i Švedskoj, iz te dve zemlje je sigurno, koja ima određeni ugled tamo, ona je lobirala za Albance, tako da ona izgleda na zapadu kao jedan profilisani političar koga bi oni poželeli za neke njegove ciljeve. Ali sa druge strane, on je prilično nepopustljiv, što kaže Dejan. I sa tom nepopustljivošću mi možda možemo da zahvalimo što do sada nije sklopljen neki sporazum koji bi bio veoma štetan za Srbiju. I samo da kažem poslednje, mislim da je gospodin Cvetković i uopšte Atlantski savez veoma koristan za Srbiju. Zamislite, mi svi kada bi izašli i rekli mi smo kritičari Amerikanaca i Engleza. Ovako, mi imamo na svakoj strani određeni klub. Samo sam teo da kažem moje mišljenje kao istoričar, najveće vam, ali u 20 sekundi, kad je bio četnički pokret Draže Mihajlovića, pošto moj komšija Vuk Drašković, Bog da mu dušu prosti, bio i Komnenić, oni tu stanuju 200 metara od mene, dobili su te diplomatske zgrade, ali kažem, Vuk Drašković je o tome pisao, bio je dva antifašistička pokreta, četnički pokret Draže Mihajlovića i legitimna vlada u Londonu i partizanski pokret, gde do kapitulacije Italije septembra 1943. 80% boraca na teritoriji Hrvatske bili i Srbi. I vidite šta rade Englezi. Njima je projekat Jugoslavija sa slabim srpstvom. I oni znaju ako pobedi Dražan Mihajlović ili bude uvažen,
pa dođe do nekih izbora. Oni otkačenju Dražu Mihajlovića, to je izvrlo velike senzacije, i onda nateraju vladu u Londonu da pregovara sa Titom, ali poturaju u ime vlade u Londonu doktora Ivana Šubašića. Poslednji potez, Tito postavlja na mesto predsednika antifašističkog veća, tela koje objedinjuje sve antifašiste, doktora Ivana Ribara. I tri Hrvata, četiri četvrte, se dogovaraju u našoj budućnosti. To je tragično za nas i mi bi trebali da budemo solidani. Ja vidim gospodina Cvetkovića, prvi put ga vidim, mislio sam da je jedan od mlađih kolega sa FPN, izvinite. Međutim, vidim sada je čovjek pravnik i čovjek je u SPO-u i to je jedna ozbiljna politička stranka, ranije bila, vjerovatno ima tradiciju. Ja vama želim da vi imate određenog uspeha, ali molim vas, ne zaboravite da kada razgovarate sa vašim partnerima, da ukažete za naše minimalne egzistencijalne interese. Apsolutno. Ono što mene, kad pomenete taj moment egzistencijalnog interesa i sve to, pokušat ću samo da vratim jedan moment. Stalno postavljamo pitanje, a šta su to Sjedinjene Države uradile, Britanija, dobro za Srbiju i tako dalje. Ja bih stvarno, kada se dotičemo istorije, a izvlačite i vi, gospodine Lučiću, i vi, gospodine Petroviću, dosta zaključaka iz istorijskih činjenica. Znači, ja bih ipak voleo da imamo ipak malo uravnoteženiji pristup činjenicama, da nije baš sve tako crno i da, ne znam, Pupin i Tesla nisu otišli u neprijateljsku zemlju da žive, nego su od svoje karijere i svoje izvanredne svetske uspehe ostvarili u Americi. Tada nam je Wilson pomogao. Tada. Sad, da se vratimo još malo. Znači, ono što je činjenica, recimo, imamo i onaj San Stefanski mir, gde je Rusija stvarala Veliku Bugarsku na uštrb nekih teritorija koje su srpske. A opet su tada pomogli evropski, odnosno Bismarck i ta, da kažemo, družina. Austro-Ugarska i Francuska su pomogli. Odlično. Znači, nije naša istorija apsolutno oslonjena na Rusiju, nije naša istorija apsolutno kontra Amerike i kontra Britanije i kontra Francuske. Naprotiv, Francuska je oškolovala posle tog Prvog svjetskog rata hiljade naših i siročića. Napisao sam šest knjiga naučim na tu temu. Pročitaću. Dakle, bizerti su nas lečili, naše pretke su lečili u bizerti. Uniforme su dali našim vojnicima, naša vojska je na Solonski front stigla ne u srpskim uniformama, nego u francuskim. Kada pričamo o tome da su Hugo Boss i ostali oblačili Rajhove vojnike, a ispričajmo da su oblačili i srpske vojnike, verovatno iz francuske fabrike, je li tako? Znači, istorija je fluidna, ona teče, mi moramo da posmatramo naš nacionalni interes. Ako je naš nacionalni interes ugrožen time što će nas neko konfrontirati, opet ponavljam, sa svim našim susedima, ljudi, ja razumem vas, i vi stalno govorite o nekim plaćenicima sa zapada, ne vide, ali činjenice, nemojmo ni u metafiziku da idemo, nemojmo ni u te neke teorije zavere, znači ovo... Teorije zavere se dokazuju da su sve istine. Ne, pazite, ovo što ste izgovorili za 200.000 naših sugrađana, da mogu da budu, to je toliko odvratna javna poruka, toliko opasna javna poruka. Vi ste možda u pravu da postoji infiltriran, ali da li je to posao države ili Dejana Lučića da upozorava na to? Moj posao je da govorim u ime naroda. Ne, u ime naroda vi ne govorite, pazite, kad kažete ovo se zaradilo ili ovo se nije zaradilo, znate, vi ste dosta profitirali od vaše knjiga, a opet niko ne može da kaže da ste vi tu nešto... Od knjiga profitirao. Od čega ste profitirali? Od čega sam profitirao? Ja sam zaradio pare, imao sam agenciju za nekretnine. Dobro. Ja sam dobio otkaz. A kad je to bilo? Ja sam treći novinar istorije politike koji je dobio otkaz. Dobro, a kad je to bilo? Posle Predraga Milojevića i Žike Pose, kad sam izbačen sve po, kad sam dobio otkaz je u politici i u sve po. To znači ono što... Da, u isto vreme sam dobio otkaz jedne jedne i drugoj strane. Ne, ali sad sam sigurno da ovo je veliki broj... Ali opet vam kažem jednu stvar. Beograd kao kosmopolitski grad. Izvinite, ne možemo stvarno u situaciji kada se stvara Otvoreni Balkan, kada nam dolaze ljudi, početkom septembra će... Otvoreni Balkan zabranjuje da Lavro doleti u Beograd. Samo sekundu. Početkom septembra ćemo imati izvanrednu priliku da Beograd i Srbiju stavimo na mapu sveta, na mapu regiona. Sa gej paradom. Ne, Dejane, nego sa fenomenalnim poslovnim potezom jednog sajma koji će biti na Beogradskom sajmu, sajam vezan za Otvoreni Balkan, promocija naše države, promocija Severne Makedonije, promocija Albanije, promocija naših vinara, promocija svega toga što može zaista da koristi našoj naciji jednom za svagda. Antisrpsko delovanje je biti protiv saradnje sa svima oko nas.
To nas vodi istrebljenju, to nas vodi problemima. Kada budemo u miru, ne može se desiti da neko... Ali gospodine Cvetkoviću, pa nije niko protiv saradnje. Ne može se desiti da neko ovako kaže da je Srbija problem. Ali kada imate u javnom medijskom prostoru... Pa ne, ali kad kaže to Kurti, onda je to zabrinjavajuće. Kada imate u javnom medijskom prostoru informaciju, podatak ili teoriju zavere ili bilo šta, da 200.000 naših sugrađana je sposobno da ne znam šta loše uradi svima nama ostalima, to je izuzetno opasna poruka, to je izuzetno politička poruka, to je izuzetno u agendi nekoj drugoj, da li je lična agenda, da li nije lična, to ja stvarno ne mogu dolazim jer ja nemam informacije. Znači, to je opasna poruka. Da, da završavam polako. Opasno kada upozoravamo da ne može nešto naše... Imate državne organe, upozorite državne organe. Državne organe, ja upozoravam na javno mesto. Nemojte izazivati panik. Veliki dan je došla ekskurzija Bugara. Išli su stazama jedinice Bugarske koje je klala i silova, sipilističari su silovali prema što je srpska vojska došla, kada je kralj Aleksandar dao nalog da se digne ustanak u Srbiji, dole na jugu, valjda 40.000 Srba su poklali Bugari. I školska ekskurzija je došla tragom te jedinice kao herojske. Znači, nama ne mogu da budu prijatelji oni koji su nas kladili. Dobro, ja sad ovo je zaista neisrpna tema. Srbi? Da li su ikada Srbi gospodo nekoga zaklali? Da li su Srbi nekoga zaklali? Da li su Amerikanci i Englezi bombardovali Beograd? Da li su Srbi bombardovali Sarajevo? Da li treba Sarajevo da dođe u Beograd? Treba. Da li treba mi da idemo u Sarajevo? Da li su Srbi treba zaklani? 30.000 Srba je zaklano u Sarajevo. A koliko je pobijeno granatama? Koliko, ne znam, znate vi. Pa dobro, granate nisu mogli da biraju tada, to su sve bili nedužni ljudi. Nedužni ljudi kao i uvek. Moramo da završavamo i da pogledamo, da. Hvala vam puno, gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Dragane, stigli... Pozdravio bi, pazite, slažem se ovo s Dejanom i sa vama sve, ali pozdravio bi Vilovina Markova, mog prijatelja iz Bugarske ambasade, koji radi na otopljavanju. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam puno što ste bili gosti. Pozdravio Dejana Berića, koji je naš ambasador u Rusiji. Nemojmo sad pozdravi i želje. Hvala puno što ste bili gosti.